Francuski ambasador Nicolas de Bouillon de la Coste napustio je Belorusiju na zahteve Minska, prenosi agencija France Press, pozivajući se na predstavnicu ambasade. Prema rečima neimenovane predstavnice diplomatske misije, ambasador se već oprostio od svojih saradnika. Belorusko ministarstvo spoljnih poslova zahtevalo je da ambasador ode do 18. oktobra, rekla je ona dodajući da je ambasador već napustio zemlju. Agencija nije navela nikakve druge detalje. Ranije su se u beloruskim medijima pojavili izveštaji da je ministarstvo spoljnih poslova Belorusije predložilo francuskom ambasadoru da se vrati u Pariz do 18. oktobra. Isti izvori tvrdili su da je beloruski ambasador u Francuskoj opozvan u Minsku.